Predsednik političkog saveta građanskog pokreta URA, vodeće članice koalicije Crno na bijelo, Žarko Rakčević, ocenio je da je ekspertska vlada najbolje rešenje i da nije dobro da u nju uđu svi predsednici koalicija koje čine novu većinu u parlamentu Crne Gore. Uprkos brojnim potresima poslednjih dana očekuje da vlada uz određene probleme bude formirana. Politički savet građanskog pokreta URA je insistirao da vlada bude ekspertska sa oročenim mandatom koja bi sprovela demontažu sistema, usvojila zakone o poreklu imovine i lustraciji i stvorila uslove za prve fer izbore. Bilo je zalaganje moje i drugih članova političkog saveta da Dritana Bazović bude predsednik te prelazne vlade i da se nikako ne sme prihvatiti logika osvojenih procenata u raspodeli resora, rekao je Rakčević u emisiji Intervju na TV Crna Gora, dodavši da je građanski pokret URA građanima obećala ekspertsku vladu. Ukoliko to bude vlada sastavljena od političara i ukoliko prevagnu neki drugi interesi, a ne želja za demontažu sistema, ako se krene sa demontažom Crne Gore, a ne sistema, ja ću definitivno glasati protiv.